da, ponovo smo kod vas i nastavljamo sa pitanjima novinara. Ko... Ali sa nekim drugim temama. Darko, ti nastavljaš, isti li Milena ti? Ja ću pa... Darko, te nas i vić pikra, sve uskoro će... Pa će ih uskoro zaplašiti, Milena. I Milena Videnović. Da. Hvala, da, nastavljamo dalje. Vola bih da vidim Anđelu Ilić. Dobroveče, Darko, dobroveče, poštovani gledalci. Dobroveče, Anđela, kako si? Pa... Može bolje, hvala na pitanju. Ko ti drma kavez, tako se kaže to u slengu. Ne znam, sama sebi. Da, si pomalo ili sama sebi, ali dobro. Hoćeš li iskreno odgovarati na pitanja? Naravno, uvek sam iskrena. Dobro. Ukoliko je istina na tvoje strani, zbog čega ti toliko smeta ispitivanje na temu tvog aftera sa carem i sa Janjošem? Plakala si čak zbog toga, zbog čega? Nisam zbog toga plakala, plakala sam zato što smatram da se nisam ovde baš najbolje snašla zbog nekih drugih stvari. Uopšte mi ne smeta ispitivanje. Samo smatram da je to glupost da bi se pravilo od muve slona. Misliš da se pravi od muve slon? Da. Želim da ti kažem da se, zapravo da čujem kako bi reagovala kada bi saznala da se povodom ove priče oglasio Filip Car i da je sve priznao šta je bilo. Pa ne znam šta je mogo da prizna jer nije bilo ništa. Iznao je svoju stranu priče. Kako? Kažem, on nam je ispričao da li se šta se desilo, iznao je svoju stranu priče. Pa dobro, ja ne znam sad šta je on rekao zato što stvarno nije bilo ničeg. Tako da ne znam šta je on mogao da kaže. Maja Marinković te žestoko napala, ponizila pred svima, pokušala da te ponizi kako već. Rekla je da si ti Caru i Janjošu, njenim, dakle, bivšim momcima, bila samo prolazna stanica. Ako si ti bila prolazna stanica, šta je njima bila Maja? Darko, mene niko ne može da ponizi, zato što ja znam ko sam ja. Maja i ja smo to rešile, ali... Smatram da ja ne mogu da budem prolazna stanica ni Janjušu, niti Caru, jer ja nisam bila ni sa jednim, ni sa drugim. Tako da to ako sedim sa nekim, pijem piće, pričam, družim se... Ja slučajno znam da nije bilo ništa, znaš kako, i zna, nije bilo, jer sam ja u poruci kad ste oni mene zvali i ja sam pitao, hoćete karet, oni kažu, nema šanse, ove ne daju. To je živa istina. To je živa istina. Zvali idioti mene u 3 ujutru, kao je, oti koleginica ulazi. Tu je i Šebe za ovo, ono. I ja u porukama prokuštavajući, kaže, ma nema šanse, foliraju se. Bila još neka drugarica, ne daju, kaže. To je što ja znam. To živa istina, ne šalim se sad. Pa dobro. To živa istina. Do 3 ujutro, sad do 3. Da, u 3 ujutro me zvali, ja gledam film. Priča o afteru, afteru je od 5 u razredu. A pa ne znam. Nije. Mene su tu zvali, ja sam onda Caru, da vi ne čujete. Nije, oni nisu ni bili dugo tu. Reko, ko su ribe, reko će biti nešto, kaže, ma nema šanse, ne daju prvi. Bio je Zornja, Zornja. Ne, oni nisu ni bili dugo tu, tako da samo su pričali i to je to. Ništa nešto specijalno nije bilo. Nema tu šta da se ispriča jer stvarno nije ništa bilo. Kako si mogla da rešiš neke stvari sa Majom kada je, opet kažem, rekla si nije te ponizila. Pokušala da te diskredituje i ponizi pred svima, a ti si rekla za nju da je najobičnija kurva. Pa dobro, ona je mene uvredila, ja sam nju uvredila i posle toga smo razgovarali. Pa dobro, znate se mi od pre objasnila. Maja i ja smo se upoznali pre ovog rijalitija. Ajde, neka dođe i Maja. Meni je Maja draga, svakako. Ba ne, jeste mi draga. Lepo prijateljstvo, na lepoj osnovi, da. Kako draga od kurva. Pa kako ne razumeš, Dušice, pa to sta nova prijateljstva, tako, razumeš? Aha. Evo me. Sa vas dve drugarice? Najbolje. Darko, moram da ti kažem nešto, iskreno. Moja greška je što sam ja uopšte i komentarisala tu situaciju. Tebe je povredilo, tebe je pukla sujeta kada si čula da je ona blejala sa Janjušim i sa carem. Pa ne mogu... I onda si želela da pokaže da si ti jedna jedina neponovljiva Maja Marinković, a sve ovo niža rasa, klasa ili šta god. Ja sam u trenutku odreagovala burno, nisam trebala, jer su to moje završene priče. Odreagovala Miljane... Odreagovala sam tako i nisam trebala da je napadnem. Okej, ne mislim baš da je sad i normalno sa dva takva tipa muškarca provesti noć i after i ostalo. Ti kažeš, Anđeli, da nije normalno da blej sa takvim muškarcima, mislim...
Pa, znaš šta, evo sad ću da ti objasnim. Ja, ako sam... Znači, ljudi su imali iz priloženog da vide na tuđim greškama. Ja sam grešila i opet što sam se našla sa Filipom i što smo, ajde da kažem, obnovili taj neki odnos kakav takav, rastali se svako na svoju stranu i to je to. Ali, da, s obzirom da je to nešto što je bilo sveže, jesam odreagovala loše. Ja kada nešto pogrešim, ja priznam, ja nemam problem. I nisam trebala uopšte da se petljam u cijelu priču. Na kraju krajeva nisu mi ni bila neke drugarice, da ona sad imala neku potrebu ili neku odgovornost prema meni. Dobro, ali ti sad kažeš da ste vaše drugarice, odnosno Anđela to kaže, a ti realno misliš da ona tebi ne može da parira ni u jednom smislu, da je ona tvoja loša ili nedostojna zamena u očima Janja Šajzara. Ja tebi, Darko, ništa ne čujem jer ovde ovo je nenormalno. Ljudi, bit ćete kaženi, znači nećete imati budžet sledeće nedelje ili će vam biti znatno smanjen. Ne znam kako vam to nije. Ajde, malo pojačajte, samo tu, ništa se ne čuje. Neco, može malo tiše. Pa ja uopšte reći nisam rekao. Pa slušate sve vreme. A drugi put ću ja tebi da vidiš kako će da ti bude. Samo se ti smenj. Ljudi, jako negativno gledalci reaguju na vas, komentarišu da sve vreme pričate za crnim stolom dok novinari razgovaraju sa onima sa kojima žele da razgovaraju. Ukoliko budete među njima, bit ćete podignuti večeras. Ja vas molim da se ponašate civilizovano. Darko, izvolim. Hvala. Dakle, Majo, ti i Anđela nam sada prodajete tu neku priču o uzajamnom poštovanju i nekom drugarstvu. Znamo da je sve samo tako ne. Ti si pokazala one noći kada se ta tema potegla za crnim stolom da smatraš da Anđela ni u kom smislu tebi ne može da parira i da nije dostojna tvoja zamena u očima cara i Janjuša. Da se ne lažemo. Da, rekla sam to, slažem se sa tom, nije to sad neki sukob. Mi se eto tu, videli smo se u spoljnom svetu jednom slučajno na jednoj, da nazovem, žurci, drugi put u kafiću, tako da, iskreno da ti kažem, ja smatram da sam možda ja tu prenaglila i pogrešila. I nemam problem da to priznam. Zato što, opet ću reći, nije ona bila moja najbolja drugarica, pa sad kao da ima ona odgovornost, nego kao što su tu bile pojedine. Pojedine, pa se petljala u celu priču. Da, ja sam tu pogrešila, ispeglali smo situaciju. Ja bar nemam problem da kažem u lice nekome šta mislim. Ja ne bi ispeglala situaciju... A šta misliš o njoj? Pa, šta mogu da mislim? I o toj njenoj bleji sa Janjušem i Care? Pa, dobro, ne mislim baš da je bila bleja, ali to mišljenje ću ja da zdržim za sebe. Nemoguće. Mislim, šta tražiš na Afteru? Ne ti kao ti, nego bilo koja devojka... Pa ona, ne bilo koja, ona je bila. Okej, ali realno pričamo. Ja ne mislim da je tu bila samo bleja, ali opet, što me briga? Šta imam ja tu da se mešam i dajem na značaju ljudima, tim? Ja sam to shvatila i mislim da sam prenaglila što sam tako odreagovala, tako da ovoj... Ne mogu ja sad baš da budem u kući sa 58 ljudi u svađi. Znači, ja bar nemam problem da kažem ono što mislim. Ovoj put mislim da sam pogrešila, spustila sam loptu, ona je to prihvatila i to je to. Tako da, što se mene tiče, sa moje strane, nema ništa loše. Ja sam nju izvređala, ona je mene, tu smo kvit. I majke uz put i sve je okej i regularno. Pa dobro, mislim, šta sad treba da radimo? Da se koljemo dano-noćno. Ja samo ne mogu, evo i ustajem već od početka. Nemaš toliko energije sa svima. Ne mogu sa svima, stvarno. Mislim, mogu, ali nema potrebe. Nije ona loša devojka, a to što su oni moji bivši momci, možda to negdje je moja greška. Anđela. Jebali nije, sad ne, Darko, čemu se radi ovdje? Kako? Je li jebao car to šta je bilo? Pa, ne znam ja. Meni je rekla Anđela da ništa nije bilo sa priča. Pa i da je bilo nešto totalno neđentlmenski da jedan muškarac priča o tome, ako je ona već zaštitila stranu tih muškaraca. Ja moram da se umešam ovde u ovaj dubl. Ovako, Filip sad je poznat po tome da uvijek, kada počne nove zrade uđe ovde i kaže ovde sam jebao ni 10, ni 7, ni 8, on to radi. Ja sam njoj rekao. To je njegov folklor, to te sleduje. Sad ti treba da kažeš ovde. Šta je bilo tu noć, s kim, šta, kako ga sam oglasio, kažeš da, imala sam seks, dobro jebe, loše jebe, nebitno totalno, ali kažeš kako je bilo. Kako nebitno? Kažeš, brate, a ne, evo, ovdje kogod uđe, svi su nevini, niko nije jebo, ništa se ne dešava. Nije Miću, ljudi se družaju, stvarno ja bih rekao. Ja govorim, ja ne mogu da pričam ono što nije istina. Evo, Miki, evo, Miki, rekli bi meni, ja bih izdo odmah, ali nisu. A čovjek, ajde, rekao od sad.
Ma nisu se... Ne, pazi, ja nisam rekao, Mićo, da se ogradim. Ja nisam rekao, car je rekao da ne znam ja šta. Ja sam rekao da se oglasio... Ja sam rekao da se oglasio da ispriča svoju priču. Pa ja bih rekao, nisu. Car film se samo oglašava kada nekoga jebe. Kada ne bih očuti ko za liber. Tako, nije se oglasio da kaže, e, bili smo mi u provodu, ne. Oglasio se da još sa jednu recku, to je Filip Sari. Pa ja ga znam kako diše. Možda on laže, a on treba da kaže fino da taj laže, to je najveća laž. Maja na aparatima. Pa rekla sam, ja ne mogu. Šta, rekla sam, ja rekla sam. Ne, pa ja ne mogu da kažem ono što nije istina. Nije bilo ništa i to je to, druže. Ono je za javnost ove što. Ne bi zvali mene da sprdali se, zajebali se, evo kolegnici, ja pitao nešto, ma nisu da kaže zezamo se. Kad nisu, a stvarno nisu. Ne da ih branim ja sad, ali nisu imali sve. Baš me briga za ovu, nisam mi dobro jutro rekao. Ali stvarno nisu. Meni je Šebez rekao da jesu. Jedino ako su me lagali. Evo, Milan kaže njemu Šebez rekao da jesu. Stvarno? Nije, šali se, Milan. Ne. Kaže, zezamo se, kaže, devojka ulazi u realitu. Da, ne treba nju niko da brani, pa ne živi. Zvoli, brani se. Ja nije u zašto da se branim. Ja sam rekla, nije bilo ništa i to je to. Od čega da se branim? Nikada ne bi se obratili javnosti da kažu ništa nije bilo. Nijemo čega da se branim. Rekla sam, nije bilo ništa i to je to. Obraćene javnosti za ono što je bilo, a ne što nije bilo. Jasno ko dan. Možda je demantovo car. Ne, rekao da su... Kaži, nema demantovo car. Ne, on je rekao šta je bilo, nije rekao šta. Miki, okreć, jedno, da je sad pričao sve što je bilo, ti kaži šta. Nije bilo ništa, Miki. Ja neću da kažem ono što nisi. Pa što onda on pričao? Pa to je car je rekao da nije bilo ništa. Šta je izjavio car? Je bilo droge? Nije. Ne. Je bilo karanja? Ne. Je bilo ništa tamo, ništa? Ne. Evo, nije bilo ništa, evo, evo. Pa nije, pa rekao. Evo, ovo je jedin izadak gdje nije bilo ništa. Ništa nije bilo. A ne zajebajte. Ona je djevojka otišla na upute. Ajde, jezmo, te vaša priča. Ne, nisam ja otišla na upute, ja sam se videla sa njima zato što sam ja tako htela. I to je to, bili smo tu. Držali uput, tako mi. Nisu mi, da meni niko nije držao nikakve upute, znači meni nisu potrebni, nije mi potrebno uputstvo za realiti, niti za bilo šta u životu. Ja ću da radim onako kako ja mislim da treba, ja ću da radim onako kako se ja osjećam. Meni nisu potrebna uputstva. Tako da, bila sam sa njima to večer, videli smo se i to je to, nije bilo ništa. Znate, Janjus i car vole da se sprdaju, zabavaju. Mi znaju se ljudi, sprdali se, zezali se. Ja bih hodo, kunem vam se. Darko? Ja bih hodo, nije, zezali se, sprdali. Da se nadovežem i da kažem da njih... Alo! Da njih dvojica, međusobno, očima ne mogu da se gledaju. Oni najbolji drugari postali. To nije tako, pomirili su se. Pa gde su se pomirili, Filip? Možda su se pomirili ono njihovo... Ne mogu! Da, braće. Dok su se pomirili, to je verovatno ono njihovo fake, lažno prijateljstvo. Filip, kad je bio sa mnom u toj nekoj relaciji bliskoj par dana... Ne, sad otvoreno govorim. Nemo što nije pričao Janjušu. Kako non stop proziva, ne pričam realno. Postori me. Tako da to nisu nikakvi pravi prijatelji. To je neki interes ili možda kao da se meditira neka kontra. O tome se radi. Ali mene to ne interesuje, jer sam se bez veze upetjala u celu tu priču. Bilo prošlo, tako da obišimo se najbolje. Dobro, ti sad si usmeren na nove internacionalne odnose, tako da jasno nam je rekupirana. Hvala Majo, hvala Anđela. Hvala, Darko. Nastavit ćemo dalje, Dušice. Tako je, da. Nastavljamo dalje za pitanjima novinara.